Ove prilike, gospodine Nikoliću, mada mi često razgovaramo o radu vašeg preduzeća, ali evo danas na rođendan, 52. da kažemo kako vi ocenjujete finansijsko-materijalnu sposobnost preduzeća koja je od posebnog značaja za naše krajeve. Vodosnabdevanje je svakako uvek najvažnije u svakoj sredini lokalnoj, tako da pretpostavljam da je naše javno preduzeće i poslovanje našeg javnog preduzeća i nekako važno za ovu zajednicu gde svi mi živimo. Jedna duga niz i tradicija postoji što se tiče pozitivnog poslovanja javnog preduzeća vodovod i kanalizacija, znači tu apsolutno nema nikakvih problema i to možda svima izgleda da je možda nešto što je normalno, u Srbiji nije tako, skoro sva javna preduzeća su u velikim dubiozama, u velikim finansijskim problemima, na svu sreću Pirot kao jedan mali grad ima tu privilegiju da su javna preduzeća dobra, da posluju pozitivno i iznad svega ja se nadam da mi kao javno preduzeće obavljamo svoju osnovnu funkciju, a to je uredno vodosnabdevanje naših građana. Pored toga što je najvažnije zapravo, naše preduzeće u Pirotu je sposobno da sprovodi i realizuje i brojne kapitalne investicije. Evo prilike da ukratko samo podsjetimo na to. Godinama unazad javno preduzeće Vodovod i sopstvenih sredstava pre svega odvaja velika sredstva i investira u infrastrukturu. Podsjetiću vas da smo samo za zadnje 3 godine uradili preko 25 km kanalizacije u selima, to su stvarno veliki projekti, preko 1,5 milijuna evra je vrednost svega toga. To smo uglavnom sami ili uz malu pomoć mesnih zajednica realizovali. Ono što je veoma važno, ulazimo u jednu fazu kada ćemo krenuti sa realizacijom velikih projekata preko programa KFE-a. 3 miliona evra će biti uloženo u program vodosnabdevanja, pre svega grada. A nadamo se da ćemo uskoro obezbediti sredstva i za veliko postrojenje za prečišćavanje na nivou grada, u pitanju su 8 miliona evra. Znači, to su sada već velike cifre u pitanju i ja se nadam da ćemo mi, kada budemo sve ovo realizovali, biti jedan od vodovoda koji je, i će imati jednu dobru referencu ne samo na nivou Srbije, nego i u evropskim razmjerama. Hvala.